Ćao ljudi, Dani ovdje, danas igramo Hunger Games sa Markom. Ćao. Po koji put? Ajde, da si. Skačem ti. Skačem ja, ali tebe nema. A Ja vidim te. Ček, pobegli si, a tu si, dobro, ide. Sad si dole. Fuck. Gde si, otišao si dole? Da. Sad ću padnem u lavu, gledaj. Neću da igram više s tobom ako padeš u lavu. Evo sam dole siš. Čekaj, bre. Odgledam mnogo često. Našao sam sekiru. Dobro. Daj, evo, a nije, čekaj. Ajde vam dole. Čekaj, idem po često. Ima li Jane, dođi. Čekaj, često. Koje dobre stvari. Našao sam patike. Ja sam našao sekiru. Gde si? Sišao sam dole, nije Jane. Ja idem u neku crkvu, kao. Nije kakvu crkvu, ja... Nešto zlatno tamo ima. Ne znam, ja sam kod drveta. Evo ga često. Kod drveća. Ohoho, gvozdeni mač. Molim? Gvozdeni mač. Dobro. Ovdje stiže sneg. Gdje si? Ja sam... Čekaj, ali idem prema tebi, čekaj. Gdje si? Lik beži. Dođi ono ti dam stvari. Čekaj da se sakrijem od lika. Gdje si? Ja ću dođi kod tebe. A sam se sad, brate, se javao gledao. Tako. Ne vidim ti ime nigde. Ja sam negdje otišao. Jesi ti kod neke kuće tamo, nisi? Ne. Ima lave kod tebe. Nema, ima nešto zlatno u sredini. U nekoj... Pa čekaj, čekaj me tamo. Tamo sam ja bio sad. Ajde. Tamo se vratim. Ajde sneg, požuri. Čekaj da se vratim, bre, gdje je to? Kako česi on? Nisam vidio. To sam ja uzeo, ako nema ništa. Ima. Snimaš? Snimam. Evo, iza tebi. Ajde, evo ti ovo, čekaj dođi. Daj. Evo ti ovo. Imaš hrane? Imam samo ovo. Leđa! Hoće me na njega ili... Gde? Evo ga tamo. Ajde, idem ja njega, sam ću. Brate, ne bude ti kila posle. Neću. Pa imam vada jači mač od njega. Dvoje su, dođi, dvoje su. Čekaj bre. Fajtaju se. Evo, gotovi su oboje. Gotovo je. To, brate, Dođi vam napitak imam, dođi napitak. Uzeo sam sve stvari, čekaj. Već ima sneg. Gde si? Izašao sam vama. Gdje je vam? Aha, vidite. Ajde, jel imaš neke dobre stvari? Evo, ja ću ti dam. Evo ti ovo, čekaj. Uzmi ovo. Evo ti ovo. Evo ti ovo, brate. Ovo je bilo dobro. Imaš, ovdje sam ti stavio... Čekaj, treba mi ovo. Ovaj. Šta? Ne znam ja što sam ti stavio tu. Nemam hrana, imam. Imam ja hrane što ga hoćeš. Supply dropse. Imaš kompas, evo ga. Nemam kompas. Evo ga, tu je blizu. Koliko? Eno, vidiš. Ne vidim. Kako ne vidiš? Pravo idi, pravo. Ajde. Vidi sad. Koliko je? 100 metra, 100 blaka. Mislim da ga vidim sad. Jeste, vidim ga, idemo. Mora da jedem nešto. Trči. Samo da negdje blizu, potrčim sad. Dara, zapamtio sam gdje, ajde. Imam ja i kompas. Ali neće... Evo ga. Je li tu blizu, evo ga. Eto ga. Neki lik je tu, pazi. Gdje? Sad sam ga vidio tu malo prije. Ili nije, ne znam. Stani. Ako ima nešto dobro, vrati daj meni. Ma nije palo još, čekaj. Evo ga ide. Ide, a? Čekaj, gledaj okolo. Gledam. Evo ga. Gledaj sad opasno, brate, oni znaju sad gdje je taj
Ja uzimam i dam ti. Čekaj, ako ima nešto, čekaj. Brate, uzeo sam... Daj nešto. Pazi! Brate, Gdje je što lik? Beži, Ubi me lik. A daj, brate, Ubio. beži. Ubio sam ja njega. Koliko vas ima još? Još 3 vas ima. Ajde da meč. Čekaj, Uzmi stvari, imao sam ja Iron mač. vidim. Imaš dijamant ovdje, imaš kod tebe jedan. Imam dijamant kod mene. Stvari, Evo ga ovdje još jedan ima. Imaš na početku crafting table. Fuck, čekaj. Kad kuci dnu. Baciš i dijamant. Pa znam, to sad gledam da vidim gdje je. Još napred idi. Jel ima neki tu neki Sad ću vidim, čekaj da me ne kilove? Pazi, sneg ti dolazi iz leđa. Jel blizu baš? A tu je. Žuri. Evo ga tu je. Čim, jel imam strelj? Stižu. Oho, imam strelj, dobro. Samo da jedem nešto, čekaj. Ajde, imaš na početku crafting table. Imaš stikle. Imam, ali imam samo jedan dijamant. Ne veze, ajde. Beži od to. Bežim. Kuci dnu. Ajde. Idemo u deathmatch. Si uzao moj mač. Uzeo sam, brate. Uđi gore, uđi ovdje. Šta misliš da ću pobedim? Evo ga spavim. Vidim, brate. Ovdje možda ima neka tabla za čaranje. Pogledaj. Ne bi rekao. Ovdje ima čestovi neki, niko nije to rao. Gledaj gore, izađi gore. Tako miš gore. A gore na ovu, na šta je već. Sad će deathmatch. Znaš gore šta ima ovčicu ili čestovi. Izađi gore samo. Sad izlazim, čovjek. Ako ne stignem do Tu je tebe. negdje lik blizu tebe. Gdje je, baš blizu. Vidim gdje si. Ček, stani. Vidi tebe. A baš mora Gore se već, gore izađi, eto si. Ja ću gledam ako imam. Požuri samo. Evo, vidio sam lika. Požuri i izađi gore. Ne mogu sad izađem, pazi. Evo ga, gdje Evo ispod tebe. Evo, bravo, da je meč. Stani. Strelom gađi. Da ovaj treći. Ajde. Juri ga. Ajde. Ubi ga. Bravo, evo ga moj jedan, dođi. Čekaj, bre, da se healuje malo. Ide na tebe, pazi, ide na tebe. Imaš supu. Baci ga. Beži sad. Beži! Ne mogu, ubio me, nema veze. Ajde, dobro. Drugo smo veze. Eto, ljudi, ovo je bila baš dobra epizoda. Vidimo se. U sljedećoj. Ćao. Ćao.